raspadala i plakala kada si sa Đedovićem pričala o Rajskom vrtu o vezi sa matorom, kao što si to radila istog dana uveče kod novinara? Ovo je bilo slično pitanje, ali očigledno da gledalcima nije jasno što si ti baš plakala, ti si se prosula na novinarima ovako. Do sad nisi tako. Pa Sandra je to fino objasnila. Ne mogu se sad tačno nasjetiti. I Miki ima teoriju neku, izvoli mi. Tako da... Ovdje pred svima nama i novinarima i drugačiji krug ljudi. Da. Sandra, objasni nešto na što ti treba da daš odgovor. Pa dobro. Sada ćemo da čuvamo tvoj klič. Pa da, već sam odgovorila na ovo pitanje. Negdje mi je bila veća težina... Pred novinarima. Da, i negdje kako sam to sve tako rekla pred svima, bilo mi je... Ne znam, Ivana... Porodica mi je u slikama non stop i ne mogu da ja da biram kad ću da zaplačem. Sa Đedovićem sam fino sjedila, pričala mirno. Da, ovdje sam već negdje i još Darko kad mi je postavljao pitanje vezano za porodicu, tu sam se raspala i to je to. Okej, hvala. Miki, izvoli. Porodica nam je uvek u glavi. Da, izvini. Ne može porodica da bude nam u glavi kad smo u problemu. I u glavi i u srcu. Meni je, to je druga stvar. Ovdje mi je u glavi više nego u srcu. Jer razmišljam o njima kako, šta, ovo, ono. Moram da pazim da ne obrukam tu porodicu, da ovo, da ono. O tome pričam. U srcu je uvek. Pričam, ovdje prvenstveno mora biti porodica u glavi. Šta rade, kako je, dalje sve u redu, ovo, ono. Znači, ja bih razumeo ovo da od početka, opet ću, ja stalno kod Švaba trala, na početku je ova žena upozorena i od strane Miće, od strane mene. Poenta priče je, pet meseci, nju puštaju. Toplo, hladno, s matorom jeste, nije. Ne buni se, ni ne razmišlja o porodici. Pet meseci mi nagađamo jeste, nije. Što je sad problem? Opet zaboravim, sad ćete vi reći ti i tvoje teorije. Ta žena je pre priznanja imala veliki pritisak na pitanje na koje također nije imala odgovor. Da li se ta tema je zatvorena? Da li se svidio Anđeo? Da li nije? Na osnovu klipova, na osnovu stvari koje se dešava, neko možda kaže jeste, neko kaže da nije. Sinoć je bila tema. Ne, pusti sinoć, pusti da ja kažem moju teoriju. Ti nisi dala konkretne odgovore. Zašto si išt? Prvo, ko veruje da je žena pijana možda trči onako da se bije s Mimom, ne postoji. Ja nisam lud, pijan čovjek je ovo. Pijan je Marko Osmakić koji ide dupetom. Pijan čovjek te tura. Ona se sećala svega i bila je jako svesna. Ja sam je držao i vukao. Pijan čovjek ne može da se seti da kad ga drži čovjek od 30 kila da šutne ovu nogom u glavu. Tako da to pijanstvo, to mi vređa takvu inteligenciju da je to strašno. Da, pogotovo što kaže da imala blackout stajnje. Pijan čovjek kaže, nije, kaže, ona nas je ubađajvala, ne, umjesto rekla, ne sećam se. Rekla je, ja pamtim sve kao slon. Ona je rekla da ona uopšte nije pričala s Anđelom. Ne da se ne seća, kaže, ja s Anđelom nisam pričala. Da nije bilo u krevetu. Mi dobijamo klip gdje ona kao, ne seća se, bilo pijan. Pijana, pa i još ovaj rad, sad izvinite. Nogice. Pijana. A posle je rekla da se seće i da je htjela mera. Pa i ti bi ga zaveo tako, a ne ona. Znači ovako, to toliko vređe inteligenciju. Da je to strašno. Ta žena nije bila pijana. Okej, dobijamo snimak. Gde Anđeo ide u toalet? Pijan čovek ne može svesno da se tako provlači. Roni! Da li razumete o čemu se radi? Mensure, ona treba da sluša ovo priča o njoj. Okej, nema problema. Samim tim, dokazano je da je žena lagala. Ko veruje da se ona ne seća da je bila toliko pijana, taj nije normalan. Ne, ona je priznala da se na kraju seća, znači lagala. Stani, možda se ne sećaš jedne stvari. Ne interesuje me ova tema, ja sam rekla da se ne sećam i stojim iza toga da se ne sećam. Rekla da je išla sesta namjerno to da radi, da me pravi, da priča Anđelu za jednu. Matora, stani! Ako se ona ne sjeća, ima li tu u toj situaciji nekoga ko se sjeća? Naravno, naravno. Pokaži tu foru da uzmem papir. Evo ovako. Pošto Aleks ništa ne interes zanima, ja ću upravo precrtati... Kad je bio klip. Kad je vidio klip, onda ste rekli. To ne umanjuje nju. Ne umanjuje ni njega. Naravno, ako trebam, ja mogu da pričam i o tome. O svemu? Sad je ovo, ne, evo. Molim vas. Treba samo o nju kriviti. Ja bi da se... Ljudi! Ajde. Ona je u odnosu s Matorom sad. Naravno. Ja sam za to, pošto Aleks ne zanima je ništa da se precrtaju. Molim gledalce i produkciju Đubrad jednu da više ne postavljaju ovoj ženi ova pitanja. Tu nju ne interesuje.
Nju ne zanima. Da ima... Aha, evo ga. Evo ga. Tu su sva preškrabana. Razumeš? To sam ti dala. Daj da ovaj, precrtamo sva pitanja koje ljude žele da daju. Opet se vraćam. 5 mjeseci te puštaju. Da igraš igru ili da ne igraš igru, nebitno. Na koje nemaš odgovor, mi nagađamo. Ide kraj realitija. Gledaoci žele da čuju šta se dešava između tebe i ove lude žene koja je luda zaljubljena u tebe. Da li ste vi dogovorili vezu ili niste? Jer ste na televiziji, u realitiju, gde nas snimaju kamerama, šta radimo i šta pričamo. I ljudi koji prate nas kao serijal, kao ne znam šta, žele da čuju odgovor. Ma naravno. Da, jeste, nije. Ile, ako nije, nije. Ako jeste, jeste. Da li bi matora pitala nju, to jest vršila neki ne pritisak, ali da li bi tražila od nje odgovore da prizna za vezu? Ku, verovatno da. Da nije bila situacija sa Anđelom. Da, pitanje. Bila bi neka druga situacija. Da nije bilo Anđelo, šta bi bilo? I dalje bi tapkali u mestu. Naravno. I dalje bi se matora zadovoljavala s titnim svojim. Slažem se. A MC Alex bi isto to razio. Čekaj, da te demantujem odmah. Oni vidiš, ja ne mogu da prokomentarišu. Oni, Miki, ti komentari razumeli su pojma koji ima Boze. Na osnovu te situacije došli smo do toga da mora nešto da kaže. Ona je sama došla, rekla to da bi se iščupala iz te situacije. Ja nisam insistirala, bilo je pitanje, čekaj Mićo! Čekaj! Bilo je pitanje na igri istine, za nju postavila, pa ne nego se Mića dere. Postavila je pitanje Dalila. Ona je ustala i rekla ovako, jer si srećna Jovana i Tomić matora, planirala sam s tobom. Sama išla kod Đedovića, sama ona. Ja bi svakako, to je Đedović u pravu, kad su bili oni klipovi sve, kad bi videla da vrda ko što znam i ko što vidim i ko što ne može da me razuveri što se tiče Anđela, i to ne sjećam se i te gluposti, tako isto znam da bi ja rekla, pa koga bre ti zajebavaš, jeli bre, pa si moja i ti pričali tako i tako, ti ideš muvaš mog druga ovo ono, naravno da bi rekla. Evo kažem ti, da, rekla bi zbog toga. Ili da je bila neka druga situacija, da nije bilo Anđela, isto bi rekla. A gledaj ovo, dobro. Gledaj ovo Ivana, jako bitno, malo ću biti vulgaran. Neko ko nikad nije probao odnos sa ženom, treba da se odrekne one stvari na koju je navikla, odjedarec zbog nečega što ne zna kako će joj biti. U meni je logičnije da joj se sviđaju i drugi muškarci. Okay. Jer je čitav život bila na tom. Znaš, sad odjednom... Ideš predaleko. Ne, idem ja predaleko. Neke stvari koje... Ovo je logično. Znači, ti si nešto, možda ti se ne svidi to ovo. Pa zato sam ostalo za napolje. Kao ja ne znam šta je... E, onda Mića se zajebo i ja. Onda nismo li rat, onda si bila zaljubljena u nju, onda te bat... Ajmo u kruh, već smo počeli. Ja vidiš, da sam se prezazravno rekla, nije, sad opet jeste. Ona nas zajebala. Rekla nije, sad jeste. Ona nas zajebala. Znam odgovor. Odgovorila, ali ja znam šta ja... Ja govorim šta mislim ja. Ali onda je lažo. Dobro, ja govorim samo mišljenje svoje. Da za mene, da za mene, lažo. Okej, idemo dalje. Opet smo počeli ovu krug. A ja znam u šta ja mislim da ne lažem. Dobro, biti Zora i matora, vi ste tu da komentarišete, naravno. Pitanje za Zolu.